Da li ste ikad pomislili na seks sa Tinom u kući? Eto, evo kako je koleginica Barbara direktna i ona to odmah konkretizuje. Nisi pomislio još ni na seks. Ja ti iskreno, onako s muške strane, kao tvoj buraz, ne verujem. Ali dobro, moguće je. Dovoljno sam svestan toga kakva je Tina devojka i...